Sofro, da li se čujemo? Dobar dan, čujemo se. Hvala za to, mladi, to je baš lep kompliment. Hvala. Tako kažu tvoje kolege, pa mladci, znači za one koji su velike rezultate stvarili. Relativno, dobro, dobro, hvala, hvala puno. Kako se osjećaš? Super, super, meni je sad nekako ja sam iskoristio ovo vreme, radim na sebi, treniram, vežbam harmoniku, spremam album, projektujem studio s arhitektama i ide sve kako treba, mislim, dan za danom, disciplina, naravno svi smo u kući, nemamo nikakve kontakte i to je to, poštujemo, gledamo, pratimo situaciju i nadamo se da ćemo brzo se završiti. Da, ovo i jeste neko vreme kada čovjek može puno toga da uradi u svom životu. Sjećam se u nekom ranijih intervjua kada smo govorili, pričao si o tome da ti fali vremena za vežbanje, da ti fali vremena za posvećivanje harmonici u onom, dakle, domenu duše koji ti posebno prija. Kako kreativnost i ti funkcioniš u ovim danima? Pa mogu da ti kažem iznenađujuće, dobro, bilo je jako teško dok sam uopšte krenuo da vežbam, da sam se naterao da vežbam, jer to je jedan proces u glavi svakog umetnika da kad ishodneš iz tog momenta vežbanja, sviraš samo svirke kao što sam ja radio, onda je jako teško mozak treba da se navikne na to. Sada posljedno par dana, 7-8 dana mučenja, sada je već nekako ja, moja ruka i mozak dobro funkcionišemo i dešava se i nekih lepih tema sam napravio i pravim jednu kompoziciju za album i tako, došli smo prvu pesmu koju ćemo, ne vidjet ćemo, razmišljamo da ćemo sada objavimo ili malo kasnije, tako da kreativnosti uvijek ima, naravno što sada je to nekako povezano jer svaki dan vežbam, radim i iz mene izlaze mnogo lepe note i kažem, eto, završamo taj album do kraja oktobra i da čekam da podelim da sa svim našim slušacima, gledacima i ljudima koji vole to što radimo. Dakle, dobra vremena dolaze i ovo će proći, tako da taman čini se u pravom trenutku će pesme vaše biti pred publikom. S druge strane, dakle, i gledalci Studija B, ali dakle, pratioci na društvenim mrežama i na YouTube-u imali su priliku da čuju vaše posebno izvođenje i poseban aranžman pesme Vranjanka, dakle, u izvođenju, kako ste to nazvali, Karantin Band. Kako je došlo do ove ideje? A nekako ja i Miloš Mihajlović smo stalno na vezi i Nemanja moj violinista i on je rekao da snimimo nešto, Miloš je snimio i taj aranžman i da smo se mi dodali na njega. Zaista iz čiste jedne dosade, opet i želje da nešto radimo i da nešto stvaramo i da se trudimo. Ta pesma je već osvirana 1000 puta i ljudi znaju nju, ali mi smo baš dali jedan pečat baš što se tiče emocije i načina kako je to svirano. Svaka čast Milošu i Nemanji koji su vrhunski umjetnici, meni je drago da imam takve prijatelje i evo da kažem da uskoro ide nešto novo od Karantin benda. Vrlo brzo i eto, nadam se ćemo se dopasti. Na kraju ovog razgovora, s obzirom da ljudi koji sa tobom sarađuju i tvoji prijatelji znaju da si vrlo disciplinovan, organizovan i dakle da nema nikakvih ispadanja iz tokova planiranja vremena, kako možeš da posavetuješ ljude koji su sada u karantinu ili dakle u svojim kućama više naravno nego što su to navikli, kako da osmisle svoj dan, odnosno kako da to dobro isplaniraju? Ono što je jako bitno je da možemo svi konačno da spavamo dovoljno, znači da se spava 6-7 do 8 sati, ne više od 8 naravno, jedan kad se ustane, malo se prošetamo po kući, ovdje onda obavezno malo lagano razgibavanje, da se malo prokrvimo, onda jedan dobar kvalitetan doručak i ne znam zavisi ko šta radi, ali ja uvek recimo posle neko vreme malo sviram, znači neko može da čita, može da se obrazuje, da nešto radi na sebi, a posle obavezno imam trening svoje popodne, posle treninga dobar ručak, odmaram, opet sviram, malo šetam tu po kući, gore dole i eto, to je to. U suštini treba naći bilo šta, sad ovo vreme da se iskoristi, znači mnogo toga ima. Svako može da čita, može da se obrazuje, može da širi svoje znanje i to nam je jedina stvar koju svima treba i mi to sad treba da iskoristimo. Mislim da je ovo glupo da se ne iskoristi na taj način da svako dan izađe i bolji i nekako spremniji za sve dalje što nas čeka kada se vratimo u neku normalu, što se nadam će biti brzo. Tako da, što se mene tiče, ja znam da je moje kolege iz kući vežbaju, rade na sebi i mi jedva čekamo da počnemo da sviramo. Hvala puno, hvala Aleksandre na ovom uključenju. Vidimo se i družimo kada epidemija prođe i dakle, mi ti želimo dobru kreativnost i neke nove pesme da ugledaju svetlost dana što pre. Hvala puno na ovom uključenju. Hvala, prijetno.